Ночью Сибиру, лавине ухиру, то нено сердце ледено. Да ли она чуе, вапай кроз луе, да је моје срце препукло. Люби га, мајка. Ljubi ga majka. Nisam kriv, nikome dužan, sve dok sam živ. Snežana Glasala. Pred Bogom priznaću sve, ne bojim se. Da varala si ti, ti imaš duh zbog ove ljubavi. Stiskaj, molim te. Evo ga, Bosane. Imamo dva slova, G i R. Hvala. Diže se za vas na polagano, još ga oni uvijek ne vide, oni ga vide tu negde, do kolena. Znači sad ima tri. Šaba Lido. Šaba mu idol. E, moramo čekamo da se upali slovo A. Da. Jel on je za slovom A sedi? Njegovu je pjesmu pjevao na audiciji. Ne volje me cuku, drže me za ruku. Vojska suza dušu probija kao vuk u snegu, krvarim u begu, jedan gubi, drugi dobija. A ja nisam kriv, nikome dužan, sve dok sam živ pred Bogom. Priznaću sve, ne bojim se, da varala si ti, ti imaš duh zbog ove ljubavi, Bog nek ti oprosti. Hajde, Zrk. Četiri. Smo predsjednikov taster, predsjednikov glas i kao peti rekao je da. Ti si prošao dalje. Hvala ti. Hvala ti, možeš da odeš u backstage. Sad su ga vidjeli, ali, ali dalje nemaju podatke o tome ko je, šta je, odakle je, da se bavi pevanjem, da se ne bava, da li ima 19, 23, 26 godina. Vidio samo da je prelijep. I ništa više, samo to im je to. I da dobro pjeva. Aj, pozdravite ovoga, ajmo, pozdravljanje, grljenje. Sve čestitke. Zdravo. Zdravo. Kako si, Minule? Odlično, nikad bolje u životu. A, ti vidi osmeh kakav je. Olimpijski. Pa, ne olimpijski, nego i olimpijski, i svetsko prvenstvo i sve zajedno. Dobro, opeva ti nama ovog Stašu Matića, noći... Potrudio sam se, malo sam prehlađen, dao sam se od sebe, ali sam zadovoljio to mi. Dobro, putovo si došao iz Sarajeva, pa onda odmarao, pa čekao ovde, pa... Isplati se. Jesi isplati, a? Kakav još će biti na ovoj sceni ovde, pa vidiš ovih pet članova žirija, pa ova svetla se pale oko tebe, pa... Odlično, kad se paravan podigao, ne mogu opisati. Kako je srce radilo, a? 300 na sat. Dobro, šta inače voliš da pevaš? Šabana najviše je Adela. Odlučio sam sa Sašu ovaj put, pogodio sam, hvala Bogu. Čujem da si pobedio u Istanbulu nešto na nekom takmičenju. Specijalna nagrada. Mi smo malo časkali dok si ti pevao ovde. Jer si pjesma Kopriva od Aldina specijalnu nagradu osvojio. To je bilo u Istanbulu, a? Da. Kad si bio srednjoškolac, još je li? S 15 godina. A 15? Da. To je bilo pre 8? Da. Srednji školu. Pa šta će ti uradiš tek za 8, čovječ? Vidjet ću. Pobediš i Zdravka Čolića i Dina Merlina, sve zajedno. Ako Bog. Ajde, izodvorajte. Pa se vidimo, prijatelji.